Saúde. Dobrodan. Koliko? Evo sad ću ja. Zadavit ću vas, zadavit ću vas. Pa to samo naručuje neke pakete, a ti mu jesi na plađa. Se nada! Molim. Došao ti je paket sa Bout You. Biće tebe Bout do jesera ako te se ja upratim. Šta da nisam imala para da čovjeku plati? Mogla si mi reći da si naručila. Pa nisam ja ništa naručila. Ko je onda? Amire. Amire! Amire! Ja mi to došao paket. Aj baš da vidim što si ti sebi naručio. Uzeo sam sebi ovaj short sportski, znaš da mi se onaj podero što sam imao sivi i uzeo sam sebi ovu bijelu Adidas majicu. Ino je si namirao, taj short ste boga mi malo malo, trebao sveći uzeti, a ta majica je fina. Vidj koliko je široka, moće ti dogodne, moće ti čači. Haj dalje. Uzeo sam sebi još jedan ovaj crni Adidas short. Što ću ti još jedan isti short? Baš su lagani, komodni. Bože me, sačuvaj za klan. Evo jednu puminu majicu bez rukava, nisam imao ništa ovako. Ma da sad isto vidiš, piš. Pa da imam kad budemo na more išli. Ma kaš ti ić na more, sine Amire, samo džaba. Haj dalje, hajde. Uzeo sam sebe ovaj sivi, šivi šort i ovu sivu majicu od Only & Sons. I uzeo sam sebe ove patike od Adidasove. Majica i šorcu, super, al te bijele patike, pa sine Amire, pa ti si smotan kuš bijele. Što nisi sve uzeo ove te crne, ali nešto nije bijelo za tebe. Isprljat ćeš, to isflekat ćeš, pa šta šo onda? Fines, fino je sve što si uzeo, mogo si boga mi neke druge boje patike. Pa imala šta za mater? Nisam tebe, ne sam tati. Maja, neko s tim svom čači kupio mamu ko šiša, jel de? Uzeo sam ove patike od Adidasa, vidi što su fine. Daj da vidim. Pa baš su fine, su bile vakije kakve za mu jesir. Pa fino su ti namire naručio, boga mi si fino i mamu peljušio. Maja, mati, plaćaj ti naručuj. Tako vas da, mater i niko ništa da ne naruči, eh? Naručit će i sebi mu jesira, neće tebi i mene. Vidiš što je ova lijepa.